Kako bih vam rekla, ja sam u Madridu, ja sam već zadovoljna. Dobro jutro ljudi, evo nas na aerodromu, čekamo let za Madrid. Što se radujem tom putu? Jesi ti raduješ? Normalno. Ja, baš sam srećna, ja dočekam da ga vidim, svi kažu da je prelepo. Sad počinjem da snimam. Nisam lud. Nisam lud. Poenta u tome što su bila sedišta A i C kad smo mi dobili karte i meni je bio malo zbun šta je sa B i onda smo razmišljali da eventualno ako bude neko između da zamolimo samo da se prebacimo. Kaže mi još ja kad sam rezervisao bila su dva sedišta sa jedne strane sa druge strane. Javim se željezničke stanice u Madridu. Mi smo stigli. Let je bio fenomenalan, bilo je mirno, sunčano, baš onako sve prošlo kako treba. Žena je bila pilot. Inače? Da, hoćeš da kažeš nešto? Hvala Bogu da nas je spustila žive i zdrave. Ja sam juče pričala sa ChatGPT-om i on mi je rekao da možemo i vozom da dođemo sa terminala 4, samo što postoji neki bus koji vozi od terminala do terminala i tako, pa onda dok smo našli gde staje taj autobus, pa dok smo stigli na terminal, pa smo našli za karte, pa smo stigli na tu stanicu gde trebalo da presednemo, da odemo još 2 stanice da bismo došli do centra. Međutim, ušli smo u voz sa pogrešnim smerom i evo sad čekamo, stiže za 7 minuta drugi voz, tako da svakako check-in nam je u 3 sata. Realno šta bismo radili? Sedeli u centru, negde pili kafu, tako? Ovako se vozimo. Evo da vam snimim deo u kome smo mi ovim putem gore, odnosno ovom ulicom se ide ka Plaza Mayor. Ovo je mesto gde kuca srce cele Španije. U narednim minutima vodim vas kroz grad neverovatne umetnosti, kraljevske elegancije i skrivenih priča koje ćete želiti da doživite uživo. Šetnju tog prvog dana počeli smo na mestu gde se istorija najdublje osjeća, na trgu Plaza Mayor. Podignut je u 17. veku na mestu nekadašnje gradske pijace. Iako danas odiše neopisivim šarmom, kroz istoriju je služio kao arena za borbe bikova, mesta za krunisanja, ali i mračna spaljivanja tokom španske inkvizicije. Trg je potpuno simetričan i okružen uniformisanim građevinama, a u centru ga krasi konjačka statua kralja Filipa III. Zanimljivo je da postoji čak 10 mesta na kojima može da se uđe ili izađe sa trga. I verujte mi na reč, iako smo punih 6 dana prolazili preko ovog trga, svaki put bismo se zbunili i nismo bili baš sigurni gde smo tačno ušli, a gde treba da izađemo. Put nas dalje vodi na Puerta del Sol, što u prevodu znači kapija sunca. Poznat je po satu čija zvona označavaju početak svake nove godine, na njemu se nalazi nulta tačka od koje se računaju sve udaljenosti u Španiji, zbog čega je i glavno mesto za sve velike ulične proteste. Ovaj trg je poznat i po čuvenoj skulpturi medveda sa drvetom jagode. Wow, evo nas na marketu, ne znam na koju stranu da odem. Vidi ovo. Ovo je pravi gastronomski raj, izuzetno skup, posebno popularan među turistima zato što se unutra u modernom ambijentu može isprobati tradicionalna španska kuhinja. Ovo mesto ima i duboku priču. Ovde gde danas stoji market, još od 13. veka se nalazila jedna od najvažnijih srednjevekovnih crkava u Madridu, u kojoj je kršten i čuveni slikar Diego Velázquez. Mnogo kasnije, tokom burnih godina građanskog rata, ova čvrsta gvozdena konstrukcija služila je kao sklonište i spasila živote mnogih stanovnika. Gran Via, glavna shopping ulica grada. Dugačka je 1,3 km i spaja trg Sible sa trgom Španije. Šetajući njom imate osjećaj da ste u nekom evropskom Njujorku, okruženi nekom od najlepših luksuznih građevina u Madridu u kojima su danas smešteni hoteli i prodavnice. Mislim da je tokom našeg boravka upravo u ovoj ulici bila i najveća gužva. Dajte vučica na vrhu zgrade u Madridu. Da li ste znali da Madrid ima više drveća po glavi stanovnika od bilo kog drugog evropskog grada? Ja nisam. Nalazi se na neverovatnom drugom mestu u celom svetu odmah posle Tokija. Preko 300.000 stabala krasi njegove ulice, a jedno od najlepših mesta za beg u zelenilo je Zapadni park. Prije nego što je početkom 20. veka postala ova prelepa zelena oaza, ovaj prostor je zapravo služio kao glavna gradska deponija. Danas je to mesto čisto uživancije. Vikendom, ali i radnim danima kasno popodne, lokalci donose velika platnena ćebad, domaći mančego sir, pršutu, sveže jagode i špansku tortilju. Ovo sam pročitala. Ovde niko ne ažuri.
Piknik je ritual koji traje satima uz razgovor, čitanje knjiga i zvukove akustične gitare. Odavde se takođe pruža i prelep pogled na Kraljevu palatu i baštu ispred njega. U ovom parku se nalazi i nešto potpuno neočekivano, a to je hram Debod. To je pravi egipatski hram, izgrađen u 2. veku pre nove ere, koji je krajem 70. godina prošlog veka premešten u Madrid kao poklon Španije. Prelepo, zeleno, parkovi, fontane, fasade. Madrid je najviša prestonica Evropske unije. Nalazi se na preko 650 metara nadmorske visine i zbog toga je ovde vazduh leti suv, a zimi prilično oštar. Španci zato u šali kažu da madridski vetar ne gasi sveću, ali ubija čoveka. Dok većina velikih evropskih gradova leži na moćnim širokim rekama poput Dunava ili Sene, Madrid ima samo svoju rečicu Manzanares. Da snimim je unutrašnjost zgrade u kojoj smo. Ovo je inače stara zgrada i ono što sam ja pročitala je da je zaštićena od strane grada Madrida. Dobro jutro u drugi dan u Madridu. Iza mene ulaz za Placu Major i gospodin sa kućetom. Dosta je živo, 10 ujutru je, nema još tačno 10, ali to je negde oko 10 sati. Mi smo krenuli do Retiro parka, da vidimo, kažu da je jako lep i ogroman. Posle toga idemo u muzej Prado, jedva čekam, i ići ćemo da vidimo 2 najlepše fontane u Madridu. Neptunova fontana je jedan od najprepoznatljivijih i najglamuroznijih simbola Madrida. Smeštena na prelepom bulevaru Paseo del Prado, mi smo imali sreće da je tokom našeg boravka bio maraton, pa smo mogli da je priđemo jer u normalno vreme ovde se odvija saobraćaj. Upravo ovde se okupljaju navijači Atletico Madrida kako bi proslavili svoje najveće sportske uspehe. Park Buen Retiro ili samo El Retiro je najčuveniji park u Madridu. Smešten u samom centru grada, nedaleko od muzeja Prado. Park koji je sve do 19. veka bio u vlasništvu španske kraljevske porodice, danas je jedno od posjećenijih mesta, ne samo zato što je zelena oaza u srcu Madrida, već i zato što se u njemu nalazi nekoliko bašti, veštačko jezero po kome se posetioci mogu provoziti čamcima i građevine koje su date gradskim muzejima na korišćenje, poput Kristalne palate, do koje je nažalost put bio zatvoren tokom našeg boravka, tako da nismo imali prilike da je vidimo. Kako ti se sviđa ovde? Prelepo. Staklenog paviljona i ogranka muzeja Kraljice Sofije. Ako tražite najmirisnije mesto u gradu, skriveni ružičnjak u Retiru je pravi raj za sva čula. Nekada je bio rezervisan samo za kraljevsku porodicu, a danas svi mogu uživati u njemu. Ovde se takođe nalazi fontana Palog Anđela, koja predstavlja sletanje Lucifera na zemlju i to je jedan od retkih spomenika đavolu na svetu. Ovaj spomenik se nalazi na tačno 666 metara nadmorske visine. Kako simbolično. Veliko jezero u centru parka danas je mesto gde turisti i lokalci uživaju u veslanju. Međutim, u 17. veku kralj Filipe IV. Je ovo jezero izgradio iz neverovatnog razloga. Želeo je da unutar sopstvenog parka bezbedno simulira prave pomorske bitke u kojima je sam učestvovao. Pretposlednjeg dana smo se vratili u ovaj park i verujte mi da smo svih 6 dana obilazili, verujem da nam ne bi bilo dovoljno da sagledamo svaki kutak. Odmah pored parka dolazi se do Alcala kapije iz 18. veka. Prve triumfalne kapije sagrađene u Evropi nakon pada Rimskog carstva. Na trgu Sibles nalazi se raskošna fontana koja prikazuje anatolijsku boginju Kibelu i oko koje se fudbaleri Real Madrida skupljaju nakon proslave pobede. Evo nas ponovo kod Neptunove fontane, vratili smo se da sednemo u Starbucks, zato što ja se šalim tamo kod triumfalne kapije Madrida, mora da se stoji u redu da bi se popila kafa ili šta god da bi se popilo, tako da smo se vratili ovde i tamo smo pozdravili maratonce koji dolaze na cilj. Zgrada muzeja prvobitno nije bila namenjena umetnosti. Kralj Carlos III. Je krajem 18. veka naručio ovo zdanje sa namerom da u njemu otvori Prirodnjački muzej i Kraljevsku laboratoriju za hemiju. Nacionalni muzej Prado je jedan od najbogatijih i najposećenijih muzeja na svetu. Goya je bio čovek koji je naslikao dušu Španije. Zbog toga njegov spomenik i stoji na ulazu u Prado.
Ljudi, izašla sam iz Prada, provela sam preko 2,5 sata tamo i bilo je lepo, ali me leđa, gornji deo razvaljuje me. Još je otišao malo da odmori kući, nije više mogao, ja sam nastavila da šetam pa sigurno još preko sat vremena, negde oko sat i po. Tako da evo sad sam sjela ispred malo da odmorim. Maratonci još uvijek trče, ne znam da li čujete aplauze, to trče od jutros. A sad je 3 sata popodne. Jako lepo iskustvo, bila sam u Louvru, evo ovo je još jedan ozbiljan muzej koji sam posjetila i jako mi je drago. Seli smo neki restoran, paelja koju sam ja jela je bila ok, ali oni pržene lignje, što je Miloš jeo, dobio se samo pržene lignje, znači nema nikakvog dodatka pomfrita ili nekog krompira kao kod nas, a masno je ubija. Sad idemo na sladoled. Valjda će on popraviti ovo popodne. I trg Santa Ana, na kome se nalazi spomenik Garcia de Lorca. Ponedeljak je. Po kolima, boga mi, po ljudima vidi se da je početak radne nedelje. Evo, neki sa koferčićima idu na stanicu, neki drugi šetaju, slikaju, snimaju. Mi smo krenuli do Kraljeve palate. Danas imamo lep plan, obići ćemo još jedan muzej popodne, ići ćemo da se družimo i sa macama i da obiđemo Kraljevu palatu i katedralu i da se vratimo do nekog dela grada, da sednemo da popijemo kafu. Namerno vam ne snimam sebe jer nema potrebe da gledate moju glavu, nego da vidite malo kako izgleda Placa Major. Onako kakva je ponedeljkom ujutru. Lepo sunce. Volim kad sije sunce. Stanovnici ovog grada, koje zvanično zovu Gatos, što u prevodu znači mačke, obožavaju svoje ulice. Nadimak Gatos dobili su po hrabrom vojniku iz srednjeg veka koji se poput mačke popeo u zidine tvrđave da promeni zastavu. Ali danas savršeno opisuje i duh lokalaca koji obožavaju noćni život i spavanje do kasno. Kraljevska palata i katedrala Almudena, u koju nažalost nismo uspeli da uđemo, nalaze se na veličanstvenom trgu Plaza de Armeria, koji ih inače ispaja. A sada vas vodim na mesto gde kamera retko zalazi, u unutrašnjost same Kraljevske palate. Da bismo uopšte shvatili veličinu ovog zdanja, zamislite prostor koji je skoro duplo veći od Buckinghamske palate ili Versailles. Evo red za kupovinu karti u palatu. Nije strašno kako sam očekivala. Unutra se krije neverovatnih 3418 soba, a svaki korak kroz ove hodnike vodi vas kroz vekove španske moći i bogatstva. Izgrađena je isključivo od kamena i cigle, zato što je prethodna drvena palata potpuno izgorela do temelja. Da se to nikada više ne bi desilo, zato je izgrađena ovako. Pogled obavezno beži na gore. Plafoni su ukrašeni freskama najvećih italijanskih i španskih majstora, a lusteri od venecijanskog stakla i kristala koji su toliko teški da su arhitekte morale posebno da ojačavaju konstrukciju zgrade. Šetajući ovuda, imate onaj neopisiv osjećaj da hodate kroz pravu istorijsku kapsulu vremena, gde je svaki detalj projektovan da vas impresionira i ostavi bez daha. Pošto je Španija jedna od 7 preostalih kraljevstva u Evropi, donekle je logično da je zvanična rezidencija kraljevske porodice u Madridu među najposećenijim atrakcijama. Iako je zvanična rezidencija španske krune, trenutni kralj Felipe VI i njegova porodica žive u znatno skromnijoj palati na periferiji Madrida, a ova palata se koristi samo za državne ceremonije. Što se tiče utisaka o Kraljevoj palati, ja iskreno volim takve stvari. Ja posjetila sam i Versailles u Francuskoj, evo sad Kraljevsku palatu, ja volim to bogatstvo, volim takve stvari, volim da vidim, volim da slikam, volim da uživam u tome. Tako je meni ovo... I da budem iskrena, uvijek mi je bilo žao što nisam rođena u to neko vreme da budem kraljica, ali nema veze, eto, mogu da obilazim. Da me vidite od sunca, evo nas na trgu Sol. Sad smo završili ručak. Ako hoćete nešto onako što zovu brzom hranom, da pojedete, a da se baš onako fino najedete, mi smo jeli pad thai u Wok to Wok. Jako je dobar. Evo nas u petoteci. Došli smo da se družimo sa macama, ali sve spavaju. Sratili smo u La Gatoteka, prvi mačji kafe otvoren u Španiji, inspirisan čuvenim neko kafejima iz Japana.
Ovo je zapravo fizičko sedište nevladine organizacije Abriga koja se bavi spašavanjem napuštenih maca. Pola sata je 6 evra, a sat vremena 10 evra i uz tu kartu dobijate i besplatno piće. Evo nas, krenuli smo iz Gatoteke, idemo naravno da kafenišemo, jer mi šta ovde radimo, obilazimo i kafenišemo, tako, zeleno za nas. Što se tiče utisaka iz Gatoteke, ja definitivno nisam osoba za mačke, ali zato moj muž kralj mačke, njemu je prišla jedna, a on je prišao drugoj i mazile su se obe, tako da, eto, to dovoljno govori. Kako je tvoje iskustvo? Ja sam mislio da će to biti bez veze, da su mačke tamo zatočene, onako bleje, smorene, voda su na nekom morfinu, ali i da sad ih mi maltretiramo i da treba da se oni igraju sa nama. Međutim, kad sam ušao unutra, pa bilo je dosta bolje nego što sam mislio da će biti. I čak te dve mačke su se stvarno mazile sa mnom. I onda sam mislio da su dosta srećniji i raspoloženiji nego što sam ušao unutra. Sad, to je to, što bih ja rekao. Eto, čuli ste, ako volite mačke, mislim, ja nije da ih ne volim, ali one definitivno ne vole mene, bar ove dve što su me ogrebale. Ova jedna je dala da je mazim po glavi, ali pokušajte, svakako, lepo je kao neka vrsta turističke atrakcije, a između ostalog i to što platite simbolično možete da date donaciju posle, a i to isto što se plati karta spada u neku vrstu donacija, zato što su oni neprofitna organizacija koja čuva, hrani i udomljava te mačke. Tako da, eto, činite jedno dobro delo. Današnji dan završili smo u muzeju Reina Sofija, hramu moderne i savremene umetnosti. Smešten je nedaleko od Atoča železničke i metro stanice. Nekada je ovo bila monumentalna opšta bolnica iz 18. veka, koja je krajem 20. veka pretvorena u muzej. Dok šetate kroz ove tihe hodnike, gde su nekada bile bolničke sobe, danas sa zidova posmatraju genijalni umovi poput Dalija i Mirova. U ovom muzeju se čuva čuvena Picassova Gernika. I ovo džinovsko crno-belo platno je krik protiv rata i jedno od najvažnijih umetničkih dijela u istoriji čovečanstva. Platno je toliko masivno, dugačko skoro 8 metara, da je prilikom selidbe u ovaj muzej moralo biti uneto kroz prozor, u specijalnoj operaciji pod strogim bezbedonosnim merama. I ovo nije sve. Naša španska avantura se ovde ne završava. U sledećem vlogu vas vodimo u Toledo, grad opasan moćnim zidinama koji izgleda kao da je ostao zarobljen u srednjem veku.